Tako, dobar dan. Dobar dan, Nešo, kako ste? Pa dobro, je to mali Bjelica? Jest, ovo je sin. Kako je se nas... zove? Goran. Kako je miran? Miran i dobar na tatu. I na mamu, naravno. Jest. Gago, kako je bilo putešestvije? Kako ste stigli? Pa, pravo da vam kažem, naporno, ali kad se ovakav rezultat napravi, sve prihvatljivo. Moram da čestitam. Na pravi način je odjekivalo, tako kažem, Pirot tamo u tom nekom dalekom kraju. Pogotovo mi je srce na mestu posle one utakmice s Majamijem. Ja bih rekao da to bilo jedno vaše veće delo. Da. Pa, znate šta? Skupili smo se tako kako smo se skupili. Već je, pričali smo na tu temu, već je krenula košarkaška sezona pripreme. Ja sam se s Aleksom spremao u Beogradu, mi treniramo i toko cele godine zajedno i poznajemo se onako super, ali sam bio malo skeptičan kako ćemo sva četvorica se uklopimo. Međutim, to je bilo nikad bolje, kao da treniramo svaki dan zajedno, mislim sva četvorica. Mislim da smo malo imali sreći sa žrebom, u kom smislu, ne sada to bili laki protivnici, nego jednostavno da su nam ležali, jer nas nisu opterećivali pod košem, što je nama jako bitno bilo zbog odbrane, a napadački smo imali toliko opcija i što smo imali, nego što smo i nametali razno razne kretnje, svako je sa svakim kombinovao, ja s Aleksom, Aleksa sa mnom, Đone i Dule, da Dule dolazi u blok Đone tu, da meni dolazi Đone u blok, da ja dolazim Dule tu, da svako je svakom bio u tandemu, tako da sam presrećan kakav smo rezultat napravili. Kad se sve saberi i oduzme, malo mi je krivo zbog utakmice sa Majamijem, jer pričamo o finalu, zato što mislim da smo mnogo, mnogo možemo bolje, to smo i dokazali, to je u stvari ekipa Omahe, koju smo dobili prošle godine u Poljskoj, samo jedan igrač zamenjen, ali mislim da smo platili cenu te agresivne igre, i u napadu i u odbrani, i da nas je na kraju stigao umor. Dva detalja imam, pratim stalno. Prvo sam bio skeptik, to dugo putovanje, iz noći u noć. Klima možda drugačija, enoga mora iza vas. Međutim, vaša kretanja, energija, sve to bilo je zadivljujuće, pogotovo protiv Majamija. I ono što moram da kažem, to je u finalu za domaćina bi bilo previše da neki tamo Pirot dobije dve američke ekipe u polufinalu i finalu. Tako da, ljut sam na sudije, tehnička greška, još dva slobodna bacanja, tri poena, tako da, to je trebalo izdržati. Pa znate kako jeste, upravo ste, ja se ne osjećam pokradeno, ali nejasno mi je zbog čega su promenili kriterijum. Nisu oni bili nedosledni u smislu da su oni u toku meča menjali kriterijum. Tako je, čekali su. Ali u odnosu na druge mečeve, nema veze, u odnosu na druge mečeve mislim da su promenili kriterijum, što nama nije odgovaralo. Nama odgovara da puste grublju igru, da jednostavno, što je inače kriterijum u basketu najčešći, da se pusti kontakt. Mi smo stvari isto odbrano igrali kao protiv drugih ekipa, ali sad su to sankcionisali. To je osetio ovaj njihov strašan jedan bek Perot, napao nas je 6-7 puta za redom, dao nam je 6-7 zicera, laki poena. Mi smo na sve to što kažete imali na 13-10 priključak, napao još jednom Đoneta, ja sam pomogao, promašio zicer i onda je sudija posle sekund jedan svirao faul, a mi smo imali kontranapad.
Znači, možda bi vratili na 13, 11, 13, 12 i bio bi otvoren meč. Ovako su otišli, što kažete, svirali M2 penala, M tehničku na našu reakciju i to je onda bio kraj. Ajmo sad, razgovarat ćemo, bit će vremena, kazat ćeš da ćemo da se vidimo, neću da ti otvaram vest. U oktobru imate taj veliki nastup Masters. Počinje liga, otvorit će se problemi, o tome neću sad da razgovaramo, međutim, bit će veoma teško i Filipović i Đonlić će igrati za KK Pirot. Sale je već otišao, Aleksa ga menja. Dovode se u pitanje sam nastup Pirota dalje. Evo to sam ja rekao, ne moramo sad da otvaramo dalje, neću da te zamaram time, ali šta, ajmo redom, šta imamo uskoro, a potom da kažemo za taj Masters koju reč. Pa mi planiramo da se definitivno ispišemo sa ovih domaćih turnira u subotu u Dimitrovgradu, da odigramo jedan turnir koji organizuje BG Liga, to su i najbolje organizovani turniri u našoj zemlji. Ovi što su pravili u Beogradu na Savskom keju uvek turnire i Nadi, što smo igrali finale. To nam je neki ispis sa domaćim turnirima za ovu godinu, a što se tiče tog u oktobru, šta da vam kažem, to i jeste glavna problematika nas kao 3x3 ekipe, pričom sad o svetskim nekim razmerama. Mislim da nam nedostaje ta potpuna usredsređenost na basket, nego zimi se igra košarka, leti basket, eto to je, tako ću da vam odgovorim, ukratko, to je i glavni problem naše ekipe. Mislim da su naše po kvalitetu igre i naše ekipe, mislim da smo sigurno u top 15 ekipa na svetu, neću sada da preterujem i da zvučim prepotentno, ako ne i u 10, pričam kad bi se potpuno profesionalizovali, kad bi potpuno bili u ovom sportu. Jer imamo nešto što drugi nemaju, naravno, slažem se da imamo i nedostatke, ali imamo neku lepršavost i opciju u napadu koje malo ekipa ima. Ako pogledate na koji se način može Filipović da da koš, Đonlić, ja, normalno i Sale Nikolić i Aleksa Rejčević, to su mnogi put neki načini koje nema i nema mnogo ekipa. Tako da mislim da da ću tako i da odgovorim da je to u stvari i glavni problem naše ekipe, što nismo potpuno profesionalizovani, odnosno što nismo potpuno u basketu, već pola košarka, pola basket. Eto. Gago, kad je Masters, gde je Masters, to je kruna svih tih nastupa, nekoliko reči o tome. Masters se igra u Abu Dhabi, kao prošle godine, nisam siguran da li baš prošle godine Alain, onaj grad, bio sve u svemu u Abu Dhabiju i koliko sam video, bit će ubedljivo najjači Masters ove godine. Koji datum? Izvinjam se, sa taj vikend, da li 25. 26. ili 26. 27. nisam siguran, taj vikend u oktober. E sad, ja ću da poentiram, da tako kažem, dvojkom, rezultat je 19-19, metafora. Ako Kari Pešić, kao naš promoter, ako klub Dušana Filipovića i Đonlića želi da Pirot grad ime odjekuje u Abu Dhabiju na Mastersu, onda neka preduzmu neke mere da se ta, ako Košarkaški savez Srbije želi da basket bude promovisan na ovakav način, to je sad olimpijski sport, onda neka jednu utakmicu, sad je ponovo protiv Dinamika, pomere za neki dan da može klub, čije ime ne spominjem više, Đonlića i Filipovića, pomeri tu utakmicu, a da Pirot u kompletnom sastavu igra na Mastersu u Abu Dhabiju. Dragane Bjelica, ja sam to rekao, ti ne moraš ništa da kažeš na ovo. Važi, samo ću se zahvaliti što ste tako rekli, lepo.
Tako da hvala vam puno, Nešo, vi ste naš ogroman i promoter i navijač i puno vam hvala i imate dosta udela u našim rezultatima. Hvala vam puno. Poljubi Sinčića umjesto mene. Tako je. Evo, živjeli, pozdrav, čao. Zdravo. Prijatno.